Na današnji dan obeležava se Međunarodni dan dečije knjige. Na današnji dan rođen je i Hans Christian Andersen, čuveni pisac dečijih bajki. A Narodna biblioteka Sveti Sava obeležit će ovaj dan u petak, 5. aprila u 17. časova u čitaonici biblioteke. Održat će se promocija knjige Jasama Kiko, Stefana Mitića Tičmija i Avanture Kraljevića Marka Branka Stevanovića. Više o tome direktorka Narodne biblioteke Biljana Radašinović. Da, tako je, naravno, kao i svake godine sa radošću obeležavamo Svetski dan dečije knjige. Kao što ste rekli, to je dan koji je uspostavljen još davne 1967. godine i za datum proslave tog, da kažem, praznika uzet je upravo dan rođenja Hansa Christiana Andersena, a znamo da je on jedan od najboljih i najpoznatijih pisaca za decu. Ove godine, pogotovo što sad imamo i dečje odeljenje, kažem, naše dečje odeljenje obeležava ovaj dan upravo promocijama koje ste pomenuli. Ove promocije biće održane u isto vreme, dakle u 17 časova 5. aprila u čitaonici biblioteke i predviđene su za učenike 3. i 4. razreda. Potrudit ćemo se da i svake škole dovedemo po nekoliko učenika. Nama je žao što ne može više dece da stane u ovoj naše prostorije, ali prosto eto potrudit ćemo se da 50 koliko čitaonica može da primi učenika iz svih gradskih škola budu zastupljeni. Što se tiče samih knjiga, prva knjiga Jasama Akiko je zaista, mogu da kažem, pravo otkrovenje u dečjoj književnosti kod nas u poslednje vreme. Mogu čak da ne ja, nego mnogi upoređuju čak i sa Malim princom. Dakle, knjiga nije namenjena samo deci, već mogu da je čitaju i odrasli. Znači, knjiga kako za decu, tako i za odrasle. Radi se o devojčici koja ima jedno neobično ime Akiko, to je japansko ime koje u sebi krije značenje, postoje znači dve reči u okviru imena, Aki što znači sloboda i Ko što znači dete. Samim tim znamo da je sama devojčica, znači koja je junak ove priče, jedna devojčica koja voli slobodu, koja ne voli ograničenja, ali koja se trudi da razume svet oko sebe, koja mnogo voli svoga tatu sa kojim živi, koga sluša, voli prijateljstvo, prijatelji su joj jedno neobično drvo, baobab, koje takođe neobično raste sa korenjem okrenutim ka nebu, koje nema godove i koje je devojčicin prijatelj sa kojim ona razgovara. Tu je takođe još jedan dečak, Marcel, koji je takođe njen dobar prijatelj, a sve je to, kažem vam, uklopljeno u jednu divnu priču, kažem, kako o prijateljstvu, tako i o saznavanju sveta oko sebe. Preporučujem zaista i roditeljima koji budu uzimali ovu knjigu za svoju decu da i one uzmu ruke i pročitaju. Pored toga, znači, će biti predstavljena još jedna knjiga koja je knjiga o pesmama o Kraljeviću Marku. Zastupljene su pesme o Kraljeviću Marku i zove se Avanture Kraljevića Marka Branka Stevanovića, ali svi koji znaju ko je Branko Stevanović znaju da Branko ne piše tek tako stereotipnu poeziju. U pitanju jesu pesme o Kraljeviću Marku, ali ne one na koje smo mi naučili, već pesme koje su duhovite, koje znači na duhovit način opisuju upravo ovog srpskog junaka. Tako da deci obećavamo jednu lepu zabavu, prvenstvenu zabavu, a i dosta toga će naučiti na ovoj promociji. Dan pre toga u čitaonici u 19. časova biće organizovano predstavljanje knjige Podvizi i stradanja grofa od Takova Dejana Mihajlovića. Sve se to organizuje povodom 160 godina postojanja grada Aranđelovca. To jeste jedna od povoda i naravno 150 godina od postojanja same biblioteke. Mi upravo, kada kažem svim ovim programima, cele godine obeležavamo upravo taj jubilej. Jedna od tih promocija je i ova na koju zaista smo ponosni i mislimo da će izazvati veliko interesovanje naših sugrađana upravo što predstavlja romansiranu biografiju Milana Obrenovića, a znamo koliko Aranđelovac ima veze sa Obrenovićem, odnosno Obrenović sa Aranđelovcem. Ono što je interesantno i što odvaja ovu biografiju od drugih jeste što se Dejan Mihajlović potrudio da pronađe neke detalje o njegovom životu koje do sada nisu bili poznati javnosti i koji su obrađeni na jedan, takođe, znači u pitanju su čak neke anegdote koje su vezane za život Milana Obrenovića o kojima nismo znali,
a Dejan Mihajlović kao i uvek vrlo studiozno prilazi pisanju svojih dela i sigurna sam da će naši sugrađani, pored onoga što mogu da pročitaju u knjizi, i knjiga već neko vreme u našem fondu, će mnogo toga čuti i od samog.